I pozdrav ljudi, pozdrav svima, sa vama je Serbian Gamer. Danas ćemo igrati, brate, Need for Speed Carbon. Znači, njega nismo dugo igrali, toliko sam bio opterećen samo FIFA, znači igrice ekstra, pa sam, eto, malo zapostavio Need for Speed, ali vraćamo se. I kao što vidite, ja sam prešao 3 teritorije. Prešao sam ono od Anđele, kako već ne znam, onog sa Mazdom, ne znam kako se tačno zove, i treća ova teritorija je od onog, kako se zove, Wolfa, da, Wolf. Onaj što vozi Aston Martina, da. A sad sam prešao na 4. teritoriju. Moram da priznam, stvarno je jako teško. Znači, preteško je. Jedva sam prešao sve ovo, a ovo nema šanse da pređem. Mnogo je teško. Znači, mnogo. Stvarno je mnogo. Ajde, mi ćemo igrati 3 staze s ove teritorije. Pa hajdemo da probamo ovo za vrijeme. Neću igrati ovo zato što, ove 2 staze, zato što ne mogu da ih pređem, jednostavno su preteške, znači preteške, jeba. Znači idemo igrati ovako. Inače, ovo je Subaru, mnogo brzano. Subaru. Inače, ja nikad ne kupim neke grupe automobile, stalno kupim ovako nešto. Neću da kupim nikakve grupe automobile zato što su teški, krivinama teško skreću, ne znam. Nekom to, jest on jači, sve najbolje, ali nekom grupe, mogu da kontrolim. Ovo je lako za kontroli, lako mogu se kontroliti, lako krivinama mogu da se skrenu, bez problema. Meni je mnogo i manje koji su mnogo bolji nego od ovih velikih. Kao što je to Challenger, Carbon kako već, i se zove Heavy Kuda Challenge. Oni su dobri kontroli, ali teško se spremi su moji ljudi kada hvate neku dobar put stazu, to kao ludja, i onda kad treba se spremi, teško usporava i to mora da se skupi. To je bolje. Ajmo još neku stazu. Ajmo jedan drift. Jo.
Ne. Bude teško. Abre o seu limite. Tem que estar Ne! Ne! Kako sam mogao? Ne! Ne! Ha! Igrat ćemo ljudi još jednu stazu, a nek ovo bude. Gdje ćeš u mene, jebem te usta? U mene ide, joooo! Idemo, idemo, Subaru! Jeste, idemo! Izvinjam se ljudi što loše vozim, ima puno baš dugo vremena. Upravo imao sam malo, mislim da je se radi
ide do 250, sine. 260. I za kraj moram nešto ekstra da vam pokažem. Nešto ekstra. A sada ćete vidjeti šta. Da vam pokažem moj automobil, brate. Možda ga niste lijepo vidjeli iz nekog profila, ali sada ću vam pokazati. Vidite, ja sam njega kupio kad sam prešao sve 3 teritorije i još malo staza od 4. teritorije. I sad ću vam pokazati šta sam uradio na njemu. Prvo, uradio sam mu prednjinu, vidite. To nije fabrička prednjina, kakva je njemu. Dodao sam mu ovaj kao mali spoilerčić. To tu. Ovo sam nabacio do gore i ovo ovdje. Ovo je fabrički prednjina, to tu gore. To je fabrički. Idemo dalje. Felne sam ustavio. Vidite. Bele felne. Ekstra. Ideju. Inače spoiler. Vidite kakav je. Zadnjinu sam ubuđao malo. Stavio sam u nov auspuh. Šara. Ne znam što ovo predstavlja, ako neki zmajštaj. Ne znam. I sa druge strane, pa sam ustavio izduv za motor. Inače, koliko sam ja čuo, spoiler služi da bi auto bolje sekao vazduh i da bi brže išao. Tako sam nešto čuo, sad da li je tačno, da li nije, nisam siguran. Stakla sam mu prefarbao u crno. Ovo ovdje sam mu malo spustio. Malo sam mu spustio i proširio ga na ovamo. Nema što ima još. Da, auto sam bukvalno spustio mnogo. 100 valjda sam spustio. On je bio sigurno tu negdje visok. A ja sam ga spustio skroz još dole. Pa da imamo šta još ima. Dobro, boju sam mu stavio crnu. Ja ne volim bijelo, nekako mi bijelo ne znam, ne sviđa mi se bijelo. Bijela boja automobila. Ja stalno uzem auto crn. Znači, to bi bilo to u ovom klipu. Mi se vidimo u sljedećem. A do tada, pozdrav ljudi!